Radi neprekidno. Ako se noću polazeći na počinak setiš, nisam izvršio šta je trebalo, ustani bez oklevanja i izvrši. Ako se nalaze oko tebe ljudi zlobni i bezosećajni koji neće da te slušaju, padni ničice pred njih i zamoli ih za oproštenje, jer si zaista i ti kriv što neće da te slušaju. A ako već ne možeš da govoriš sa ozlojađenim ljudima, služi im tiho i ponizno i nikad ne gubi nade. Ako te svi ostave i oteraju silom, te ostaneš sam, padni na zemlju i ljubi je, pokvasi je svojim suzama i zemlja će doneti plod tvojih suza, mada te nije niko ni video ni čuo u tvojoj samoći. Veruj bezgranično, pa makar se čak i to desilo da svi na zemlji pođu stramputicom, a ti sam ostaneš u veri i onda prinesi žrtvu i hvali Boga, ti, jedini. A nađe li se vas dvojica takvih, u vama je već ceo svet, svet žive ljubavi. Zagrlite se i smerno veličajte Boga, jer se ipak sačuvala njegova istina, pa makar samo u vama dvojici. Ti radiš za celinu, radiš za budućnost. Nikad ne traži nagrade, jer je već i bez toga velika tvoja nagrada na zemlji, duhovna tvoja radost koju jedino pravednik nalazi. Ne boj se ni uglednih, ni silnih, ali budi uvek premudar i čist, drži se mere, čini sve u svoje doba, nauči to. A kada si sam, moli se. Voli padati ničice na zemlju i ljubiti je. Zemlju ljubi neumorno, nezasito ljubi. Svakoga voli i traži takav zanos i ushit. Pokvasi zemlju suzama svoje radosti i voli te svoje suze. A zanosa tog se ne stidi. Ceni ga jer je on veliki dar Božiji koji se ne daje mnogima, već jedino izabranima.